Ono što je veoma važno za nas jeste da promovišemo zdravlje i sport i zdrave stilove života, ne samo ove nedelje, već tokom cele godine. Želim da vam dam motivaciju da to činite i da vam poručim da se nekako čuvate od ove situacije koja je vezana za pandemiju COVID-19. Kao što je Goran rekao, vratit ćemo se svi svojim životima. Budite zdravi, budite vredni. Budite motivisani, sport, pored toga što poboljšava fizičko zdravlje i jača imunitet, on pre svega poboljšava mentalno stanje i pomaže nam da se izborimo sa životnim situacijama koje svaki dan imamo. Zaista sam srećan što gradska uprava pomaže sportska udruženja, sportske klubove. Nadamo se da će Pirot biti i ostati grad sporta. I od mene za sad toliko, želim vam uspešno promovisanje i želim vam zaista povratak u redovno stanje posle ove situacije.